Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. I kao što možete da vidite po naslovu, danas vam snimam isprobavanje slatkiše iz Turske. E sada, ja ovdje imam stvarno svašta, imam slatko, slano, imam nešto za piće. Moram samo da napomenem da ja ne znam da li su to baš slatkiše iz Turske ili oni postoje svuda. Jer ja sam uzimala bilo šta, samo da nemamo to u Srbiji, jer svakako isprobavamo nešto novo. Pa ja sada ne znam šta su tačno njihovi proizvodi, kao što je naša plazma, krem bananica i to, ne znam šta je kod njih to tako tipično kao njihov proizvod. Tako da sam ja svašta kupila. Onako nešto što mi je na oko izgledalo zanimljivo. I prvo ću početi od grickalica, to jest od slaniša. Inače danas nisam otišla na plažu i ne planiram zato što sam izgorela i nema šanse. Moram malo da odmorim, inače tu sam još danas i sutra. Ceo dan i preko sutra krećemo. Sve me svrbi, znači ne bih izdržala na plaži ni 3 minuta, tako da sam odustala skroz od plaže. Sada ću ovo da vam snimim, poslije idem malo na bazen. Pa, okej, ne znam zašto ovo pričam, da počnemo. Prvo ćemo da počnemo, pošto imam i grickalice kao čipseve i kao neke smokije. To su ovi kao čitosi, imam ova 3 čitosa, ako se to tako kaže. Ali mislim da ću prvo čipseve, ne, možemo prvo ovo, pa ćemo onda čipseve. Imam ovi čitos kao smoki, pošto je nacrtan kikiriki. Onda ovo je neki, kao piše, biftek ili tako nešto. I ovo je sa sirom. A mi ćemo onda da počnemo od nekog kao najneutralnijeg. Tako da prvo probamo ovaj kao običan smoki. Lepo miriše. Sviđa mi se. Ok, ja bi ovo nastavila da jedem. Za ovaj smoki dajem 10 od 10, zato što volim ovako laganije smoki. Inače, jako volim onaj naš kao flipsi, ne smoki, pravi smoki, nego onaj kao flipsi. Ja mi malo podsjeća tako na njega. U stvari, neću da dam ovome 10. Neka bude 9, neka bude 8 ipak, ali lep je. A sada prelazimo na ovo sa sirom, isto čitos. Lepo miriše, on je malo drugačiji, malo je narandžastiji. Ovo je 10. Ovom već mogu da dam 10. Top, top, top. I sada prelazimo na posljednji čitos. On je sa ukusom kao nekog bifteka. Aha, on je skroz drugačiji. Nije uopšte u obliku smokija, nego kao oni naši, oni hot dog, ako znate o čemu pričam. Ne sviđa mi se ovo. Nisam oduševljena. Daćemo mu ocenu, zaboravim da sam ocenu da dam. Daćemo mu ocenu 6 od 10. U stvari ja imam 4 čipsa. Imam čips od paprike, čips od jogurta ili tako nešto, kao cecikija mislim, ili je ovo jogurt i origano. Vidjet ćemo, ovo je sir. I ovo je nešto što mi je jako cool izgledalo na oko, to je kao neke, da li su ovo neke čije semenke, ne. Ne znam što je ovo, nacrtana je paprika. I da ćemo da ostavimo za kraj, mislim, za kraj čipseva, pa ćemo poslije na slatko, pa na piće. A sada prvo što ćemo da probamo može, na primjer, ovo. Ovi sa ukusom, vidjet ćemo što je. Zato što stvarno ne znam, ovo je na turskom napisano, pojma nemam turski. Mene ovaj čips podsjeća na neki naš stari čips. Uskoro sviđa mi se. Inače, jako volim čipseve. I meni se bukvalno svaki čips vidi, svaki čips može da mi bude super. Ali da ne bude 10, kao da ćemo, neka bude 9 od 10. Sljedeće što ćemo probati, to je ovaj čips sa paprikom. U stvari, ovo je kao sa alevom paprikom. Ja bih rekla da je to aleva paprika. Da, wow, on je baš crven. Gledajte. Ne sviđa mi se. Ne, previše mi je običan, dosadan, ništa se specijalno ne dešava. Ne. Ovom dajem ocenu 2 od 10. Moram brzo da pređem na neki drugi. Mislim da je ovo ukus, ja sve gledam po slikama. Što ne mogu da prevedem ovo. Kasar, peknuri, zagari, gori, saganta, dinda. Šta god. Nacrtan je luk, beli luk i kačkavalj. Tako da vidjet ćemo. Mislila sam da ću osjetiti beli luk, ali jako se slabo osjeća. Ne osjeća se na miris, ali na ukus. Ne volim ove čipse. Ko voli beli luk ili šta god da je ovo, ne znam, izvolite. Meni je ovo 1 od 10.
Sada ćemo da uzmemo nešto malo za piće, zato što ne mogu da podnesem ovo. Uzela sam ovo, ne znam iskreno ni šta sam uzela. Uzela sam dva ista, ovo je kao sa nekim grejpom. Sad ne znam da li je gazirano, a ovo je neki detoks sa ukusom kokosa. Iskreno, stvarno nemam pojma šta je ovo. I uzela sam Starbucks kafu. Ali prvo ćemo, mislim da ćemo kapicu za kraj, a sada ćemo da probamo jedno od ova dva. Ju, zašto je ovo manje od ovoga? Ja sam uzela iste. A ne, ovo je skroz nešto potpuno drugačije. Ju. Prvo ćemo da probamo ovo sa grejpom. Sada ćemo da vidimo samo da li je gazirano. Jeste. Da, jeste. Miriše baš na grejp. Pa... onako, jačina gaziranosti 3 od 10 i onda ostavlja onako onaj sladunjev ukus kada se proguta i ne sviđa mi se. Možda bi mu dala ocenu tipa 3 od 10. Ajde posjećemo ovo sa kokosom, da nastavim sa čipsevima pošto su mi ostali, to je osnovno jedan čips. Sve ovi čipske sam uzela samo zbog pakovanja. Sad ne znam da li ovo znači da je ljuto zato što su kao baš izdvojili ovo sa semenkama od paprike, pa sada ćemo da vidimo. Ima onako... intenzivan miris, nikad ne bih rekla, baš onako deluje kao neki healthy. On uopšte nije ljud, zašto sam mislila da je ljudo, ali da ja žmurim i da nisam vidjela da je ovdje nacrtana paprika, ja bih rekla da je ovo paradajz. 1/1 paradajz. Ne znam šta predstavljaju ove semenke, šta je to. Ali nisam oduševljena. Dala bih mu ocenu, pošto je bolji od ova dva prethodna što sam probala. Neka bude 3. E sada pre nego što pređem na slatko, mogu da probam ovaj detoks sa kokosom. Ovo mislim da nije gazirano. Jeste! Jako me zanima kakav može da bude ukus gaziranog kokosa. Kako miriše! Mislim, ja inače obožavam kokos. Jako čudno. Jako čudno, jako čudno. Bukvalno ukus gaziranog kokosa, ne znam kako to da objasnim. Ja inače jako volim kokos, zato mi je ovo zanimljivo. Piše da je vegan. Znači, ovo je neki zdrav proizvod. Sviđa mi se iskreno. Daću mu ocenu 9 od 10. Sada ćemo preći na slatkiše. Ja ovdje imam dve čokoladice. Jedan ovaj kao keksić, mislim unutra ima više keksića. Ovo ću da probam odmah zato što ovo inače treba da bude u frižideru, tako da mi se ne bi rastopilo, odmah ću da probam. I ovo je neka čokoladica, neka kao tortica, neki kao kolačić sa ukusom limuna. Da, kolačić. I sada ćemo prvo da probamo ovo. Izgleda kao neka krofna. Jaaa, tako ovo slatko izgleda, bukvalno kao sa slike. Vidite! Ovo iskreno delo je jako ukusno, jako ukusno. Ja bih rekla, pošto je nacrtano ovdje čokoladno mlijeko, da je ovdje kao punjeno nekim čokoladnim mlijekom. Ne znam. Ovo miriše na palačinke. Nije moj fazon. Verovatno, malo mi je preslatko. Verovatno bi se nekome svidjelo ko voli onako baš slatke, mekane stvari. Ali nije moj fazon i previše blago, ja više volim tu da bude malo nešto konkretnije. Ovo mi je nekako blago i preslatko. Daću mu ocenu, pa neka bude 6 od 10. Ovo sam jedva čekala da probam, sa ukusom limuna je. Evo nacrtan je ovdje limun i ne znam, to me jako zanima, zato što inače volim baš kisele stvari. Ovo miriše baš na limun, malo je čudan na izgled. Ali uglavnom su te čudne stvari, kada otvorite i koje tako izgledaju, su uglavnom najukusnije. Vidite, ovo izgleda kao nešto, ne znam ja šta. Jako mi se sviđa. Ovome ću dati ocenu 10 od 10. Onda ostale su mi ove dve čokoladice i ovaj jedan keksić. Ali prvo ćemo da probamo keksić, onda ću za kraj da ostavim ovu čokoladicu sa pistaćima, jako me zanima kakvog je ukusa. Inače, jako volim kad se ti komadići čokolade u keksiću i zato sam iskreno i uzela, jer ovo se meni uvek svidi. Baš mislim da ne može da mi se ne svidi.
ok, možda i možda mi se ne svidi. Nisam oduševljena zato što ovi keksići mi nisu oni pravi ukusni keksići, nego su kao na foru onih čajnih keksića. I zato mi se ne sviđa, inače ja volim ih, one koji mogu da se kupi u Srbiji, znate sigurno. Ovome dajem ocenu tipa 7 od 10, možda i manje. Eto, neka bude 7 od 10. 7 od 10 ili ne, neka bude 6 od 10, zato što mi je tipa u rangu sa ovim, a njemu sam ja mislim dao 6. I za kraj imam ove dve čokoladice, jedna je sa ukusom bele čokolade i jagode, a druga je sa pistaćima. I ja ću sada da probam prvo ovu sa belom čokoladom, zato što je ona nekako i blaža verovatno, i onda da bih lepo osjetila ukus ove čokolade. Miriše na jagodu. Vidite. Wow, ovako ću. Vidi se, imaju ove kao sitne, male, rozikaste, to je kao jagoda. Top! 10 od 10. 10 od 10. Savršena. Sada kad uporedim ovu čokoladicu i ovo, ipak ću da dam ovom 9, a ovo 10. Kad sam probala ovu, ovo mi stvarno sa limunom ne zaslužuje 10. Tako da, čista 10, kao evo vam, ako budete naleteli negdje u Tursku ili ako inače znate gde možete ovo da kupite, da ste vidjeli negde kod nas ili gde god, probajte, top. I za kraj ćemo da probamo ovu čokoladicu sa pistaćima. Ja sam ovo jedva čekala da probam. I ne znam, jako me zanima kakvog je ukusa. Ali ovaj si proizvođač, nije. Evo uzet ćemo jednu kockicu. Vidite kako unutra izgleda. Savršena. Top, top, top. Možda mi je za nijansu lepša ova bela, ali svakako tu su one u istom rangu. Tako da i ovaj dajem 10-ku, ko voli crnu čokoladu, top. Ko voli belu čokoladu, top. Ja volim jedno i drugo. Tako da i jedno i drugo mi je savršeno. Još sam se ulepila od ove čokolade. Za kraj ostala nam je kafa iz Starbucksa. Kako ćemo ovo da otvorimo? Ok, samo da se ne ispolivam, inače ovdje dobila sam i kao slamčicu. Ali mislim da sa ovim ne može da bude promašaj. Mislim, Starbucks. Šta tu može loše da bude? Inače, Starbucks sa njihovim papirnim slamčicama. Prelepa. Prelepa. 10 od 10. Baš mi se dopala i nju ću sada da tamo nastavim da pijem čim budem završila video. U stvari, ja sam i završila video. Ja sada ne znam šta ću da radim s ovim stvarima. Kako ću ja sada sve u Srbiju da ponesem. Pola ću da pojedem. Eto, to je to. Ja se nadam da ste uživali ovom videu. Ako jeste, lajkujte, komentarišite, pretplatite se. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!